Pozdrav ljudi, dobrodošli u live reakciju ban liste, kao što pretpostavljam već svi znate. Ban lista je izašla i stoga je vrijeme da mi malo reagujemo na istu. Verujem da ima jako, jako puno novih limitacija, jer ako nema, onda ćemo se verovatno svi razočarati, ali nema veze. Inače, lista je aktivna od 1. jula 2021. godine do oktobra ove godine. Pa hajde da se bacimo da vidimo šta je to banovano, a šta je vraćeno. Za početak, Guard Dragon Elplay, koji je jako dobar link za zmajeve. Jako se može lako zloupotrebiti, ima jako puno komboa. Mislim da Konami želi da zaustavite neke komboje koji su podložni manipulacijama, i ovo je sasvim ok stvar koju su uradili, naravno. Hajde da vidimo da li ima još nešto. Zodiac Drident. Zodiaci su od uvijek bili jaki, nećemo da se lažemo. Što se tiče Dridenta, on je mogao da ostane na jedan. Ne vidim da je nešto predstavljao neki veliki problem, ali što se tiče ovog formata, verovatno je nešto odbanovano što može da donese profit Konamiju, ili što će izaći tek u nekim narednim edicijama, a može da zloupotrebi ovu kartu, tako da mislim da nije baš toliko fair što je sada na zabranjenoj, ali šta se radi. Zodijaci su svakako i bez Dridenta jaki, ali mislim da im je Drident bio neophodan za perfektno funkcionisanje. Jer ja sam generalno igrao dok je Drident bio na 3 i moram da kažem da je stvarno bilo previše zloupotrebe ove karte. Jednostavno, ako niste mogli da sklonite jednog, nećete ni drugog. Ako nećete drugog, treći će vam vrlo brzo stići i onda će da vam napravi jednostavno loop i nećete moći ništa da radite, a protivnik će konstantno da vam uništava karte. Tako da ne bih rekao da treba da ode na 3, ali baš na 0 mislim da je previše. Ali šta znam, hajde da vidimo šta su odbanovali. Od spelova vidim za sad ništa. Ništa, od spelova i trepova ništa nije zabranjeno. Hajde da vidimo. Ovo je. Dinosaurusi su dobili jedan pogodak, i to u glavu. Limit. Gospodin Mitzel je banovan. Šalim se, na jedan je. Gospodin Mitzel je na limit. Otišao na limit, šta se radi. Za one koji igraju dinosaure, dobro znaju šta radi. I za one koji igraju protiv dinosaura, također znaju šta radi. Idemo dalje. Joker, očekivano. Jednostavno, Konami smatra da pendulumi moraju ponovo da se igraju. Verovatno će izbaciti neki support. Tako da, ne znam šta da kažem. Svakako, ja lično ne bih igrao pendulume bez 3 Jokera. Tad su pendulumi, dok je još Joker bio 3, bili prejaki i bilo je svega i svačega, raznih komboa. Ovako, manje više, mislim da je ovo ok. Jedan Joker, sasvim je ok. Ajmo dalje. Striker Dragon. Na limit, naravno. Ova karta je morala na limit. Fini komboj se pravi uz ovo i nije me uopšte iznenadilo. Zasluženo. Ajmo dalje. Salmon Great. Mirage Stelio. Opa. Mirage je jako dobra karta. Mislim da ovo ima veze sa, koliko sam ja čuo, Structure Deck Salmon Great će biti reprintovan i samim tim će verovatno Konami želiti da zaradi. Da ne zaboravimo da se u tom istom Structure nalazi i Ash Blossom, tako da će investicija u taj Structure, to jest 3 Structure-a, kako uglavnom biva, biti fina, isplativa.
i smatram da će u nekom narednom formatu da Miraš Stali ode na 2 ili 3. Jednostavno, Salman Great dobijaju podršku, a ako neko dobija podršku, to znači da treba da se reprintuje Strahter, a kad se reprintuje Strahter, to znači zarada. Hajdemo dalje. Iznenađen sam što još... Opa, Sky Striker Engage na 1. Ovo je interesantno, svaka čast. Svaka čast. Lepo, ovo nisam očekivao. Engage na 1. Fino. Fino, nije loše. Ovdje piše Forbidden. Mislim da su ovdje napravili oni slovnu grešku, to jest napravili su grešku u cijeloj reči. Ok, u suštini Sky Strikeri su trebali da dobiju nazad svoj engage i na jedan da, sve više, sve preko jednog nije fair i smatram da je ovaj potez Konamija opravdan. Tako da svaka čast za Sky Strikere, bit će fino ponovo igrati. I da vidimo šta nas još čeka dole. Double Iris Magician na semi limit. Pa dobro, Pendulum je opet. Uz Jokera ovo će biti fina kombinacija. A od Unlimited Symbol of Heritage. Pa, manje više. Symbol of Heritage je karta koja vam dozvoljava da vratite sa groblja nekog monstera, ali morate da imate 300 imena karte. Mislim da je ovo vezano za Cybere, jer Cyberi dobijaju svoju podršku uskoro. Novi Strahter mašina izlazi uskoro. Tako da Konami i tu želi da zaradi. I opet dolazimo do zaključka da je sama ban lista ok, mogla da bude bolja, ali u suštini mislim da nije ni loše. Da su neke stvari koje su trebali da banuju, banovali. Mislim da je trebalo da vrati još neke karte. Recimo, ja bih Upstart Goblina vratio na 2, ali naravno to je lično mišljenje, tako da je to to. Ništa ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Mi se vidimo u nekom narednom klipu, a vi pišite, lajkujte, šerujte, subscribeujte se. Veliki pozdrav!